Biljana Dragojević, majka pobjednika pete sezone realitija Zadruga Dejana Dragojevića, zabrinula se za zdravstveno stanje svoje snajke, aktualne učesnice realitija Aleksandre Nikolić. Ona je na svom Instagram profilu objavila fotografiju Aleksandre kako plače. Kako je Biljana istakla, njena snajka ima zdravstveni problem na koji navodno niko ne reaguje i niko joj nije pružio medicinsku pomoć. Neke stvari nisu igra, mislim da treba reagovati, u pitanju je zdravlje, a od toga ništa nije važnije, napisala je Biljana. U komentarima se povela polemika oko toga šta se dešava sa Nikolićevom i zbog čega plače, pa su ljudi pisali. Pukao je, izgleda silikonima, bolove ruku, ne može da podigne, ceo dan plače i moli da je izvedu. Nisu izgleda usne u pitanju, već grudi, nije ni malo naivno, devojka ima ogromne bolove, može da dobije sepsu. Ostaje nam da vidimo šta se to zapravo dešava sa Aleksandrom i da li je njen problem rešen.